1, 2, 3. I ćao drugari, dobrodošli na naš novi video. Kao što znate, ja sam Sofija. Da, ja sam Sofija. I danas ćemo da gledamo moje 3 sveske. Da, izvinite, moram malo da pauziram. Evo me. Nego, hajde da se ne glupiram, hajde da počnemo sa sveskama. I evo kao što vidite, imam nered na stolu. Čekaj. Gde su mi 3 sveske? Kune se da sam ih stavila na stolu? I šta je ovo? Čije je ovo sveska? Ovo nije moje. Ovo je sigurno od moje sestre. Mislim, od moje mlađe sestre, pošto ona mnogo voli da crta. Nego, čekaj malo, pa možda i jeste njena sveska. Ajde da vidim možda njene crteže. Ali, ona mi kaže da joj ne pipam sveske. Ma daj bre, nek ide život. O ne. A! Molim? Molim, zašto mi je takva odeća i zašto sam ja ovde? Sve što ja vidim su vrata gde piše izlaz. Ali, ja sam sigurna, ovde nema ništa osim vrata. Svejedno idem ja. I želim da menjam u kvadratiće ili linije. Ne mogu da verujem. Prvo mi se promeni odeća i nema boje, onda više ne znam šta vidim. Ko ste vi? Šta se događa jer sve što se sećam jeste da sam otvorila tu svesku. Ovo jeste bilo neočekivano i ja sam ogledalo želja dok je ovo Jovan. On će te vodi do izlaza. I upala si u magičnu svesku. Mnogo mi je žao tvoje sadašnje situacije i tvoj cilj će biti da nalaziš izlaz kroz vrata. Tako da, kao što sam rekla, Jovan će te vodi i ovaj svet nema boje. Srećno. I to u vrata gde piše izlaz. Znači, ti si Jovan. Pa ti ipak moraš da znaš gde je izlaz. Pa, tačno. Znaš šta, ipak ne želim da idem kući. Što sad? Moraš da se vratiš kući. Sigurno se oni koji su ti dragi brinu za tebe. Zašto tako pričaš? I veruj mi, tako svaki put se menja odeća. Nego, vratimo se na temu. Molim te, ti još ne znaš o čemu je stvar. Ne znaš kakav život živim, ne znaš u kojoj sam situaciji, ništa, apsolutno ništa. Ozbiljno, očekuješ od mene da znam tvoje situacije? Ma daj, ti ako se ne vratiš kući, nestaćeš iz postojanja. Molim te, nemoj. Ti još uvek nisi svestan o čemu ja mislim, na koji način mislim. Jednostavno ne želim da idem i tačka. Prestanem! Samo što smo se upoznali, očekuješ da znam tvoje probleme? Ne razumem te uopšte. Evo, slušam, kakve crne probleme imaš? Evo, ako si toliko pametna, imam probleme u životu! Eto, jel si sad srećan? Imam problema u životu, moja majka i otac se svađaju i ostala deca kao da nisam tu. Ja i da pokušavam da privučem pažnju, nikada ne uspevam i da privučem pažnju roditeljima da ne bi nešto bilo. Ništa! Nisam dovoljno dobra. Majka mi također priča da jednostavno nisam dovoljno dobra dok je otac dobar i zna da imam probleme. Jedinu podršku imam od mojih pratilaca na YouTube-u. Evo sad znaš. Zamisli se na mom mestu. Kada bi se tebi to događalo i da si ti na mom mestu u toj situaciji, kako bi se ti osjećao da si na mom mestu, a? Ne brini. Jedina stvar koja je dobra je snalaženje. Ali najveća greška koju si pogrešila je što slušaš tuđe komentare. Ti trebaš da voliš sebe i da poštuješ sebe. Možda ovaj svet nije u boji, ali tvoj jeste. Hajde, samo zapamti, ti si posebna na svoj način i to niko neće da uništi. Vreme je otići kući. Volim te. Volim i ja tebe. Vratila sam se! Ćao, drugari! Nećete poverovati kakvu sam avanturu imala, ali bolje da vam pričam u sledećem videu, pa bolje se pozdravimo za sad. Ćao!